Mirsad i ja se danas ženimo u Zagrebu. A moji su još uvijek u šoku, jer se udajem za nezaposlenog Roma s Kosova. Daj Bože drevu da mi rodiš jednu! Ne. To boli srce! Najka ne zna da kuha, neće da buče haljine, neće da pije rasoj, hoće da se rukuje za